Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Mi smo navikli da vidimo Halil Ibrahim Džejhana, onako ukočenog, markantnog i osobu koja nema emocija ili ti ne pokazuje iste. Međutim, pre nego što je postao takav u seriji Emanet, Halil Ibrahim Džejhan naravno je i pevač i piše svoje pesme i jako je popularno lice u Turskoj što se tiče glazbe. On je u jednoj reklami pevao, grlio i pevušio devojci, još uvek nepoznatoj. I mnogi su ovaj video prokomentarisali da je ovde mnogo opušteni, da je verovatno takav u pravom životu i da ona devojka koja bude njegova može biti zaista srećna jer će joj uvek pevušiti na uho. Halil Ibrahim Džejhan je rekao da voli da peva, da voli da se zabavlja i da samo sa Jamanom ima istu crtu, da voli porodicu, da poštuje porodicu i da bi život dao za istu. Ovaj video je isplivao pre 7 mjeseci, a fanovi su tek sad počeli uveliko da ga dele i da komentarišu kako Halil Ibrahim Džejhan peva nekoj drugoj devojci na uvo i da se nadaju da to isto tako radi i Sili Turkoglu.